Razumio sam situaciju, mislim, nije ugodnost nikako, ali razumio sam, mislim, ja sam kriv zbog te riže, ja sam kuha. Jedno mi to malo zasmetalo što niko nije komentirao kako je Marko kuša proba tu rižu. Znači, on je učestvovao u toj nekuhanoj praktički riži i dodavao tu gorčinu na sam rižot. Ali eto, tim odlučio, pošto sam ja držao tu kuhaču i Miša, da je više zasluga na mene. Nema mista solistima, znaš. I onaj servis kad je bila ona riba. E, to jučer kad si rekla, to ja stvarno ne mogu vjerovat. Brate, mili, kad sam išla te pomoći oko priloga, ja ga jedan doma krenim, ojoj, imam tu posla, to je tvoja riba. Aj, zamisli to. Jel to u redu da kolegi napraviš? Da, okej, okay, to stvarno, dobro, to ja ne znam kako je, iskreno, ja ne znam kako je to prošlo ispod radara. Ako je nešto dobro i ako se radi u timu, on je zaslužan da je to dobro. Ako je nešto loše, e onda su svi krivi zašto je to loše.